Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Recikliranje. Gospodin Bik, đubretar, sakuplja đubre. Rano je jutro, pa gospodin Bik pokušava da bude što tiši. Ali gospodinu Biku ne ide od ruke da bude tih. Pepa i George završavaju svoj doručak. Kakva je to buka? To je gospodin Bik, đubretar. Dobar dan, gospodin Bik. Dobar dan svima. Moram dalje. Ima mnogo đubreta. Doviđenja. Doviđenja. Gospodin Bik je ispraznio našu kantu za smeće. Dobro, hajde da rasklonimo stvari od doručka. Možemo li da pomognemo, mama? Da, možete. Hajde da bacimo ovu praznu flašu u kantu. Pepa, stani. Zašto? Ne bacamo flaše u kantu za smeće. Njih možemo da recikliramo. Što to znači? Sve stvari koje više ne možemo da upotrebimo stavljamo u kantu za smeće za gospodina Bika. Ali sve stvari koje možemo ponovo da upotrebimo stavljamo u kutije za reciklažu. Crvena je za novine, plava za male konzerve i zelena za flaše. Pepa, ti imaš flašu. U koju kutiju ćeš je staviti? U zelenu. Tako je. Ovo je zabavno. Sada je red na Đorđa. Da li možeš da nađeš novine za crvenu kutiju? George želi da reciklira novine tata Praseta. Ja još nisam završio sa novinama, George. Dobit ćeš ih za minut. U redu, izvoli, George. Novine idu u crvenu kutiju, Đorđe. Sada, kada smo skupili dovoljno stvari, možemo da odemo u centar za reciklažu. Ura, idemo! Mama Prase nosi flaše. Pepa nosi male konzerve. I George nosi novine. Da li ste svi spremni? Jesmo, tata Prase! Onda idemo! Reciklaža, konzervi, flaša i novina. Reciklaža. Ovo je gospođa Zekin centar za reciklažu. Stigli smo! Ura! Hej, zdravo svima! Zdravo, gospođo Zeko! Došli ste da reciklirate? Jesmo! Odlično! Samo napred! Što to radi, gospođa Zeka? Reciklira sve zarđale stare automobile. Wow! Ko može da mi kaže u koju kantu idu flaše? U zelenu. Tako je. A konzerve idu u plavu. Odlično, Pepa! George želi da reciklira novine. Dobro, George, ti ubaci novine. Dosta je recikliranja za jedan dan. Jeste. Hajdemo kući. O, gde je nestao naš automobil? Pepin automobil je nestao. Udaljite se! Gospođa Zeka reciklira Pepin automobil. Stanite, to je naš automobil. Šta? Stvarno? Da! Naš automobil nije star i rđav. Svašta od mene? Prosto volim da recikliram. Pa da, kao i mi. Ali mi volimo i naš mali automobil. Da, a i naš mali automobil voli nas, a ne? Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.